Co ty sobie popieszałeś? Zapiał! Moćemo krompire, da sadimo pa krompire! Da smo posadili pirinač, ekstra bi bilo. Da se polomi čut para. Poslu mašini ima ovaj Tomović ovdje i ja god tu godinu. A? A ima se polomi radi. E, brate, sad će on da smlati pare, brate. Veruj mi. Pa vjerovatno će on da uzme da radi, evo sad što je. Što se hodne povuta, da se i svašta odbija. Ali to bilo. Ti znaš Gačić kuće tebe. Ko? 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 Gačiću, ti mi, Gili.